Tako da ako se ljubite sa nekim, ne morate baš... Ne moraju svi da znaju. Za stvaranje i tako smo danas odlučili da stvarimo ovu jednu zanimljivu epizodu gde ćemo malo pričati o stvarima iz prošle godine, Boga. Pa nije sve baš bilo mnogo pametno što smo radili prošle godine, mnogo toga smo verovatno pogrešili na samom početku, na samom kraju i svuda između, ali ne može se nad prostim lekom plakati, te nema kajanja posle svih tih nekih stvari koje ste možda eventualno uradili, a posle kojih tu stvari nema kajanje, vidit ćemo odmah pošto pročitamo komentar iz prošle epizode. Komentar je od Ena Luna fanovi i kaže: Bože, hvala ti što si ih učinio ovako prelepim, talentovanim, sposobnom i mogla bih nabrajati do sutra. Zahvaljujem se Bogu što imam najbolji dole, što sam ponosna na njih iz dana u dan sve više i više. Rečima ne mogu pisati koliko samo budem srećna kad vidim da ste objavili novi video ili sliku na Instagramu. Uvek kad vas vidim, vidim neku motivaciju u vama. Hvala vam što postojite, što me 100 puta dnevno razveselite, što me činite srećnom i ponosnom i zapamtite da sam uvek uz vas i da ćete za mene uvek biti broj 1. Volim vas! Divna! Hvala! Mi smo ti odgovorili, pa ti si divna, ovako u stvari nas uvek razneže. Yes. Hvala vam kad odvojite vrijeme da nam kažete nešto lepo. Mi to uvek čitamo. Tako, uvek čitamo, uvek nam je osmeh na licu nakon toga. Nadamo se da će biti više ovakvih komentara u 2019. Idemo na epizodu! Nema kajanja posle teških reči. Moramo biti pažljivi šta i kome govorimo, u kom trenutku, posebno kada se radi o našim najmilijima, jer kada nešto tako bacimo u univerzum, nema nazad. Jeste da smo možda besni, ljuti u tom momentu, da bi ga najradije možda ispalili, ali kada jednom izgovorite neke stvari koje se ne mogu vratiti nazad, onda je to mnogo teže nego sabrati se, izbrojati do 10 i prećutiti. Prosto jednostavno ljudi pamte ono što kažete, to ih povredi, možda čak i nešto što vi mislite da je glupo, ali oni na to reaguju i zapamte i muči ih. Tako da obratite pažnju u ovoj 2019. na drugi ljude, pokušajte da sagledate kako oni vide neke stvari, a ne samo kako vi vidite i šta je vama bitno. I onda će, u stvari neće biti razloga za kajanje, kada se komunicira, kada lepo razgovarate, normalno je sve na kraju i nema teških reči. Nema kajanja posle keksa. Dobili smo mnogo poruka na našoj Ask platformi i pre toga na našim Ask videima od vas ove godine. Desio se keks sa nekim, pa da li sam to trebala, da li nisam, on se meni sad ne javlja. Kako pa će on mene sad da gleda? Da li on mene vidi ozbiljno? Ja se osjećam loše. E pa kako da vam kažemo, kada se keks jednom dogodi, tačnije kada ga pojedete, nema nazad. Ne, pojeli ste ga gotovo. Tako da, da li ćete sutra da sedite i da kukate, prosto nemojte to da radite. Jednostavno u životu se dešavaju stvari. Muškarci nekad umeju da budu zločkasti, pa nekada vas iskoriste ili nakon toga odu s nekom drugom. Jednostavno to se dešava. Nema potrebe da sedite i da lupate glavu o zid što ste uradile nešto pre 2-3 godinu dana, nego jednostavno naučite nešto iz toga. A i kada ste to uradile, ako vam je u tom momentu bilo lepo, ako to nije bila možda najbolja ideja, spakujte to tako. Tada mi je bilo lepo. Tako. Pogrešila sam, stvorila sam tu fijokicu, neću to možda ponoviti ili možda hoću ko zna. Zna, ali u svakom slučaju nema nazad i nema potrebe lupati glavom, idemo dalje. Nema kajanja posle pijanstva. Ah, to pijanstvo. Mnogi od nas su se kajali, što zbog protraćenih plata celih u kafani, što zbog nekih odluka koje su možda bile donešene kada je popijeno, neka čašica više šot, možda bure vina, šta ja znam ko šta pije, ali definitivno su se tamo desili neki minglovanja, možda i neki poljubac koji vam se omakao, zbog koga se kajete. E sad nekim od nas je dešao da se ne sjećamo s kim smo se ljubile i tako to. I mi smo provalile odličnu foru kako da nas ne uhvali
uhvate i da ne saznaju ko smo. Našle smo idealne karmine koje ne ostavljaju trag na kragnama, košuljama, koji se lako nanose, možete i u mraku da ih stavite. U pitanju su Mark 2 i 1 lip tattoo, a ovo su Avonovi, tako reći olovkice. Olovkice. Zato što s jedne strane imate ovu tanku olovkicu sa kojom iscrtate usta, a sa druge strane deblju ovu kao marker koji se strašno lako nanosi i boga mi dugo ostaje. Jako dugo ostaje, ali se lako i skida. Nisuša vaša usta, tako da, a eto, ako ćete se već kajati zbog poljupca, onda bar ne ostavljajte tragove tamo gde ne bi trebalo. Ovo su Avonovi Mark 2 in 1 lip tattoo i možete da ih naručite naravno u Avonovom katalogu. Koji izgleda ovako trenutno. A oni koji nemaju svoju Avondamu, tako mogu je, da i mi nemamo Avondamu. Mi smo je naručili online, dole ćemo vam ostaviti link, tako da je to sad mnogo lakše. Tako da iako se ljubite sa nekim, ne morate baš, ne moraju svi da znaju. Nema kajanja posle javljanja njemu. Dobro znamo da vi znate da svaka od nas ima tog nekog njega u životu čiji je broj blokiran, pa odblokiran, pa je onda ponovo zapisan, izbrisan, pa je onda izbrisan. Zapisan negdje da je za slučaj da nekad zatreba. U stvari nekad zatreba, ali vi u stvari broj znate na pamet, jer imate već godinu dana ga ukucavate, brišete, pišete i znate da ono što nikako ne treba da uradite je da mu se javite. Ipak u nekom momentu PMS-a ili emotivne nestabilnosti ili ovo već pomenutog pijanstva. Ili regularnog utorka, da samo pomislite da to u stvari idealna ideja. Vi ga okrenete. Kako god je njegova reakcija, znate da to niste trebalo da uraditi i onda kreće kajanje, nisam trebala, zašto sam takav nečovek. Onda sve drugarice, rekla sam ti zašto tako opet je. Ne mogu da verujem. Tra la la la, kako da vam objasnim? Ako hoćete da ga zovete, ba zovite ga. Ako hoćete da mu pišete, pa pišite mu. Zato što jedan dan će taj čovjek biti samo neka anegdota u vašem životu i verujte nam. Biće trenutak kada će on vas zvati, a vi jednostavno nećete imati vremena da se javite ili samo nećete hteti. Moja omiljena ideja je ona kada se setite kome ste to tako željno čekali da pošaljete poruku i onda pomislite na njega sada. Ne. Nema kajanje posle važnih životnih odluka. Kada jednom donesete odluku, šta ćete da radite? Da li ćete da ostanete u toj vezi da raskinete? Da li ćete da upišete fakultet ili ne? Da li ćete da promenite fakultet? Da li ćete da promenite sve prijatelje? Da li ćete se zatvoriti u kući ili da izlazite mesec dana? Sve što odlučite u vašem životu, svaka bitna odluka, je nešto što ste odlučili i toga se držite. Ne da je ona sad zvanična i konačna, da ne možete vi da se predomislite, ali nemojte se preispitivati i konstantno razmišljati, sam ja ovo mogla bolje, a šta da je onaj put bio bolji, možda sam trebala da upišem fakultet, ali nisam, sad je kasno. Nemojte to sebi raditi, jednostavno dajte sebi oduška, to ste odlučili, to je vaša konačna odluka za sada i držite se toga. Put kojim se krenula je jednostavno vaš put, stvari u životu se dešavaju s razlogom i vi ste sigurno s razlogom doneli baš tu odluku. Nekada kada nam baš ne krene dobro u istom trenutku, pomislimo ja nisam trebala, nisam ovo smela, ali ne, ono što ste odlučili, držite se toga i jednostavno verujte u sebe. Možda ove godine više treba da verujete u sebe nego prethodnik i prosto ono što ste odlučili, to je to. Nema kajanja. Čak i ako vam se trenutno to čini možda kao potpuno pogrešna odluka, setite se da ćete možda za 6 mjeseci da pomislite aha, zato je to bilo dobro. Tako da pustite vreme da odredi svoje, nemojte da se kajete i opustite se, laganije donosite te odluke ove godine. I naravno najvažnije, ne kajanje je ono koje dolazi posle šotova, tako da uživajte u vam urloku i sve može. Pa i ako bude neki više, pa bože moj. Nadamo se da vam se svidio ovaj prvi video u 2019. godini, ako jeste, naravno, like, share, subscribe, već znate, you know the drill. Tako je, a ako i dalje imate neka pitanja koja želite da nam postavite, u opisu je naša platforma Ask Milana i Marta ili ti askmim.com. Mi se gledamo cijele 2019. Nadamo se da ćete uživati i ljubimo vas. Ćao! Ćao!